Nisam pratio CMMA Respekta, main card je počeo, sa mnom je Veljko Aleksić. Veki, brate, čestitke na pobedi. Hvala, brate moj, hvala. Kako si zadovoljan? Pa, okej. Ne sviđa mi se stand-up samo. Prave su dosta grešaka, ali dobro, protivnik je iskusan, dobar. U grapplingu je bilo onako kako sam rekao da će biti, to je to, zadovoljan. Te možda iznenadio na početku, kao da nije distancu, da nisi pogodio te par puta, ali mislim da si iznenadio, nisi očekivao to. Nije, pa mislim, nisam se iznenadio što me udario, iznenadio sam se da me dohvatio uopšte. Nisam mislio da je toliko dugačak. Nužno sam sa povredom, ne znam da li vidiš kakav mi je roga, brate, ličena. Prva runda, bukvalno, drugi, treći kick, prvi, ne znam koji, bacam, pogađam, sjebam nogu. To mi je malo usporilo, zato sam više grepao, ali za to slučaju bilo super. Bio si sam uveren od početka, imaš tu glavu, brate, svi pričaju da imaš glavu. Kako sad, ja moram tako, u suprotnom, da nisam imao tu glavu, sa ovom povredom, plus sam bio umoran baš u vruće. Pobedio bih. Ozbiljan protivnik za tvoju drugu borbu. Sad nema onih komentara kakav je protivnik, da li je loš, da li je dobar. Da kažem isti, i da kažem neko približno ste nivoa. Budimir je radio svetsko kao ja. Radio je kategoriju veću od mene. Duže je krakatiji od mene. Poprvičao ja. Ko bi pomogao sve? Kome bi se zahvalio za ovu pobedu? Pa prvo bi se zahvalio Bogu, jer ću ovo reći uvek mojoj porodici, prijateljima, svima koji su došli. Onda bi se zahvalio Vuku Lekiću, Stefanu Negaciću, Jankeli, Vojčetu i cijelu ekipi, sad ne mogu da zglave. Vidim, drugari su došli da te podrže, publika isto navijala, isto. Koliko ti znači to? To mnogo mi znači, baš. Jer mi toga se hranimo na kraju krajeva. Meni iskreno ne interesuje taj hype pre meča, ali posle meča kad vidim ovo, baš mi dobro. Veljko, još jednom čestitke na pobjedi, nadam se uskoro ponovo vidimo. Kad će biti sljedeća borba, ili imaš neke naznake? Pa, nemam pojma, ću da odmorim malo. Imao sam 6-7 mjeseci kamp. Hoću jednostavno se skulira malo od treniranja. Baš mi treba, telo mi je skoro slomljeno. I vidjet ćemo krajem godine sljedeći meč. Hvala ti još jednom i čestitke na pobjedi. Ljudi, ovo je bio Veljko Aleksić, zapratite Veljka, zapratite MMA Respekt i naravno MMA Performance, Mizdak, ananas.rs, pristupačne rukavice, kupite i vidimo se ljudi.